Dragi prijatelji, nastavljamo sa analizom teksta najvažnije knjige posle Biblije. U pitanju je zakonopravilo Svetog Save. Da čujete šta kaže Sveti Sava, kako država treba da bude uređena. I da razumete zašto je srpska srednjovekovna država bila najjača država na svetu u 14. veku. Najjača na svetu. Zato što se pridržavala zakona koju je uspostavio Sveti Sava. Ovog zakona, zakonopravila, se pridržavale su se sve pravoslavne države. I zahvaljujući ovom zakonu, Rusija je postala u vreme Petra Velikog najjača država na svetu. Zahvaljujući ovom zakonu koji je prihvatio najpoznatiji ruski car, najomiljeniji ruski car, Ivan IV. Vasiljević, koji su njegovi neprijatelji proglasili Ivanom Groznim, on je uveo ove zakone u Rusiju i od ruske države napravio carevinu. Petar Veliki je od carevine napravio imperiju. Ruski car Petar Veliki. I sada ćemo da čitamo te zakone, pošto se mnogi pozivaju na Svetog Savu, puna su im usta Svetog Save, a žive na potpuno suprotan način. Evo da čujete još neke zakone. Inače, zakonopravilo Svetog Save, imate u opisu ovog videa kompletno izdanje, prevod možete da čitate, možete da kupite, imate link gde možete da kupite. Ovo su odlomci. Ova knjiga koju ja čitam, koju takođe imate besplatno u opisu ovog videa, znači, to su samo određeni zakoni koji su najzanimljiviji za nas. Zakon o pravilu ima puno crkvenih zakona, ima puno nekih stvari vezano za nasleđe, za darove itd. itd. Znači, detaljno je uređena država. Ovde su samo oni najzanimljiviji i najvažniji zakoni za nas, da malo razumemo kako je funkcionisala država i društvo u 14. veku i pre toga, kada je živeo Sveti Sava. Tako da nastavljamo da čitamo, da vidite kakvi su zakoni bili u državi Srbiji, kada je Srbija bila slobodna država. Pažljivo slušajte. Mi smo prošli emisiju i obradili neke zakone, sad nastavljamo. Kaže, onima koji mrtvima u grobovima svlače odeću i druge njihove predmete, da se odseče jedna ruka. Bili su ljudi koji su krali po grobljima. Lopovi kradu i po grobljima. Nisu samo krali ovako, nego su i po grobljima. Znači da im se odseče jedna ruka, onima koji kradu, koji vade mrtvace iz grobova i uzimaju im stvari. Uzimaju im zlatne prstenje i tako. Ono sa čime su ih sahranili, što oni smatruju da je vredno. Idemo dalje. Onaj ko ima ženu i čini blud sa drugom ženom, da se bije sa 12 izmena. Pazite, ovo je specijalno batinanje. Sa 12 izmena. Znači, da se, znači, onaj ko, mislim, ovo je liberalno, po Bibliji, ko čini blud sa tuđom ženom, ide pod mač. Sveti Sava je malo snizio kriterijume. Kaže, onaj ko ima ženu i čini blud sa drugom ženom, znači, on je oženjen, znači, on je oženjen, pa se kurva. Sa tuđom ženom koja nije njegova. Znači, da se bije sa 12 izmena. Sad ćete čuti šta je to batine sa 12 izmena. To još niste čuli. Kaže da se bije sa 12 izmena da se urazumi. A onaj ko nema ženu, a upadne u takav greh, da se bije sa 6 izmena da se urazumi. Znači, ako se kurva onaj koji je oženjen, 12 izmena. Bije se sa 12 izmena. A ako nije oženjen, pa se kurva, onda se bije sa 6 izmena da se urazumi. I sada da čujete šta znači 6 ili 12 izmena. Znači, izmena je kad prvi čovek koji bije, prestane da bije, pa počne drugi da bije, pa ga zameni treći, pa četvrti i tako svi po redu do 12 ili 6. Znači, ima ovaj što bije. On je plaćen da bije. Znači, zaposlen. Traže se batinaši. Ne batinaši koji će da biju nevine ljude. Razbojnik. Imate zaposlen
zvanje u državi, batinaš, koji bije kurvare, između ostalog, bije i ove druge. I sada, uvati se kurvar. Dovede se 12 ljudi, kojima se plati, za pare bio. Dovede se 12 ljudi. I onda prvi bije, dok se ne umori. Kad se umori, onda bije drugi. Pa kad se on umori, onda bije treći. I tako do 6, ako je ovaj nije bio oženjen. A ako je bio oženjen, pa se kurvo 12, da se urazumi. Znači, batinama ga urazumljuju. To kaže Sveti Sava, ne kažem to ja. Ja nisam rekao da sad ovi zakoni treba da se primenjuju. Znači, demokratija, ljudska prava, ili tako. Nego samo čitam šta kaže Sveti Sava. Pošto se mnogi pozivaju na Svetog Savu. Idemo dalje. Ako onaj ko ima ženu uđe u polni odnos sa svojom robinjom, sa sluškinjom zaposlenom kod njega, kad to delo postane poznato, taj da bude bijen, da se urazumi, a knez toga mesta da uzme robinju, da je proda u drugu oblast, a novac od njene prodaje da se unese u javnu blagajnu. Znači, i sa robinjom ko se kurva bude bijen. I oduzimamo se robinje. Idemo dalje. Onaj ko sa tuđom robinjom počini blud, ako je bogat, za greh da vlasniku robinje da 36 zlatnika. Znači, on se kurvao sa tuđom robinjom. Mora vlasniku robinje da plati 36 zlatnika. A ako je siromašan, neka bude bijen i koliko može s razmernu iznosu od 36 zlatnika neka da. Znači, ako je siromašan, ne mora 36 zlatnika, ali će da bude bijen i daće koliko može. Znači, prijatelju, imaš dve opcije. 36 zlatnika ili da budeš bijen pa da platiš manje. Sviđaju mi se ovi zakoni, ali mislim da su ovo demokratski zakoni ipak malo bolji. Ovi u kojima mi danas živimo. Mislim, ali ovo su dobri zakoni, sviđaju mi se. Idemo dalje. Onaj ko uzme svoju kumu u ime braka ili se drugačije s njom telesno splete, obojma zajedno da se odseku nosevi, pošto se najpre obavezno razdvoje. Ko se kurva sa svojom kumom, mora da se razdvoje i odseku im se nosevi. Gde god se pojavimo, odseče nos. Ukoliko bi sa udatom kumom to počinio, ako je kuma udata, može da bude neudata i udata. Ako je kuma udata, istu kaznu da prime, a uz to još i bijeni da budu. Znači, dolaze ekipa za pare što klepa, znači bije. Sad ne piše koliko izmeda, sa 6 izmeda, ali dobiju batide. Znači, dobiju batinaši. Znači, u državi Svetog Save je bilo zanimanje batinaš. Radi za državu. Plaćenje za to. Znači, ali neko ovi današnji batinaši. Sve u skladu sa zakonom. Idemo dalje. Onaj ko zna za svoju ženu da čini preljubu i dopušta joj, dopušta ženi da čini preljubu, da se prebije i da se progna iz države, a preljubniku i preljubnici da se odseče nos. Znači, neko dopušta ženi da se kurva, on se prebije i izbacuje se iz države. A preljubnik i preljubnica ostanu bez nose. Seče. Ovo je malo liberal. Po Bibliji. Tako. Idemo dalje. Onaj ko sa nevinom devojkom uđe u polni odnos i to sa njenim pristankom, a roditelji ne znaju, i kad se za to delo sazna, ukoliko, naravno, hoće da je uzme za ženu i pristanu i roditelji, brak da se sklopi. Ukoliko jedan od roditelja, odnosno otac ili majka, ne pristane, ako je onaj koji je razdevičio devojku bogat, da devojci koju je razdevičio da jednu litru zlata, a to je 72 zlatnika. Ako li bude siromašan, njoj da preda polovinu svog imanja. Ukoliko pak sasvim siromašan bude, onda da bude bijen, ošišan i da se protera iz države.
Znači, ko hoće da ima odnos sa devojkom koja mu nije žena, i jedan od roditelja te devojke neće da prihvati njihov brak. Mora da plati 72 zlatnika. Ako je siromašan, mora pola svog imanja. Da, to je devojci. Odnosno njihovim roditeljima. Da vidimo ko će da ulazi u predbračne odnose. Neki kažu da se ti sada bio staromodan. Mislim, meni se sviđa ovi zakoni, ali ovi demokratski su ipak malo bolji. Ja ne pozivam na uvođenje ovih zakona, samo da se razumijem. Ja sam za poštovanje ljudskih prava, demokratskih prava. Idemo dalje. Ako je žena trudna i pomisli zlo protiv svoje utrobe, da pobaci dete, da bude bijena i da se protera iz države. Pazite ovo. Ako je žena trudna i pomisli protiv svoje utrobe. Znači da ništa nije uradila. Da pobaci. I da počinje abortus. Samo da pomisli. Kaže, ako je žena trudna i pomisli zlo protiv svoje utrobe, da pobaci dete, da ona bude bijena i da se protre iz države. Kako će trudna žena bude bijena? Bude bijena. Prut, pa. Ljus, ljus. Sada se bije motkom. Znači kako može. Imate na internetu da vidite u islamske zeljeva kako bio sa prutem ove nemoralne žene. Tako da bile su to tehnike, ja sam ne znam koji su. To je malo kršenje ljudskih prava, ali čujete šta je zapisao Sveti Sava, za koje mnogi misle da krši ljudska prava. Neki se ne bi složili. Neki bi se složili. Čitamo samo šta je napisao Sveti Sava. Vi ljudi izvlačite zaključke. Ja nisam ni za ni protiv zakona o pravilu. Ja samo iznosim činjenice, svako demokratski neka izabere šta mu je činiti i kako bi država trebala da bude uređena. Idemo dalje. Onaj koji čini sramotu sa muškim polom i onaj ko je aktivan i onaj ko od njega strada. Muškarac koji čini sramotu sa muškim polom i onaj ko je aktivan i onaj koji od njega strada. Znači ima topđija i furnuđija. To zove u modernom rečniku. Znači onaj ko čini sramotu sa muškim polom i onaj ko je aktivan i onaj koji strada, koji od njega strada, oba mačem da se poseku samo ukoliko onaj koji je stradao ne bude mlađi od 12 godina, jer tada će ga njegov nepotpuni uzrast izbaviti od takve kazne. Šta ovde mislio Sveti Sava, ko su ti što čine sramotu sa muškim polom, to vam prepuštam da, ovo je rekao Sveti Sava, znači nisam ja rekao. Bude sutra Miroljub nešto priča o ono protiv demokratskih principa. Ovo je rekao Sveti Sava, ja samo citiram Svetog Savu. Idemo dalje. Znači oni koji to rade, oba mačem da se poseku. Oba ta muškarca što nešto rade, sad šta rade, ja ne znam. Nisam baš ovo najbolje razumeo. Onaj koji čini sramotu sa muškim polom. I onaj koji je aktivan i onaj koji od njega strada. Neki su mi rekli da ima top dje i forum dje sad. Idemo dalje. Oni koji čine sramotno delo sa četvoronožnim životinjama. Sramno delo sa četvoronožnim životinjama. Da im se odseče sramni ud. Ko čini sramno delo sa četvoronožnim životinjama. Da im se odseče sramni ud. Nisam baš razumio šta je ovdje mislio. Vi ako razumete, vi mi javite. Idemo dalje. Ako neko bio slobodan ili rob, po bilo kom povodu, da nekome otrov da pije, bilo žena mužu, bilo muž ženi, bilo robinja gospodarici ili rob gospodaru, te zbog takvog uzroka se razboli onaj koji je popio otrov i dogodi mu se da od toga oslabi i umre, onaj koji je to počinio mačem da se poseče. Znači onaj koji truje ljude da se poseče mačem. Znate koji su vodeći uzroci smrti u starom svetu? Trovanje ljudi. Broj jedan nezdrava hrana,
broj 2 pušenje duvana, broj 3 alkohol. 80, oko 80% savremenog čovečanstva u takozvanim razvijenim emancipovanim državama, 80% ljudi umire od trovanja nezdrave hrane. To je 80% uzroka bolesti i smrti u samom svetu. To su zvanični podaci. To znači da ovi koji se bave proizvodnjom toga po Svetom Savi bi loše prošli. Mislim da tu se svet sva malo preteruje. Dalje, oni koji prave takozvane čuvalice, odnosno amajlije, smatrajući da se one ljudima daju radi zaljubljivanja, takvi, pošto im se oduzme imovina, da se proteraju iz države. Imate vračare koji daju amajliju. Nosiš oko vrata neki talisman i onda ćeš onda će da se zaljubi on u tebe. Znači, preko tog talismana demoni deluju. Slušaj šta kaže Sveti Sava. Takvi što se bave, jer generalno sav nakit koji se koristi ima svoje pagansko poreklo. Imate knjigu u opisu videa koji se zove Masonski okultni simboli, gde su objašnjeni nakit, kako se nakit koristio. Imate u opisu videa, imate link. Besplatno da preuzmete tu knjigu. Imate poreklo nakite. Nakit se koristio u okultne svrhe, za prizivanje demona, da se neko zaljubi u njega, da neko ima bolje, više sreće u ljubavi, u poslu i tako. Prizivanje demona, da mu demon pomogne u nekim njegovim životnim namerama. Onaj ko namerno počini ubistvo bilo kog uzrasta da je ubijeni čovek, mačem kaznu da primi. Znači, ko namerno počini ubistvo, likvidacija, kaže Sveti Sava. Onaj ko mačem udari nekoga, ako udareni umre, mačem kaznu da primi. A ako ranjeni ne umre, onome koji je naneo ranu, neka se ruka odseče, zato što se uopšte usudio da potegne mač. Znači, ko potegne protiv čoveka ubojito oružje, ako ubije nekoga, i on biva likvidiran. Ako ga rani, onda mu se odseca ruka. Ne smeš da potežeš prijatelju ubojito oružje, osim u samoodbrani, kao što smo čitali u prethodnoj emisiji. Ako ko u svađi udari nekoga rukom i ovaj umre, da bude bijen i da se protera iz države. Znači, ako se posvađaju, dvojica se posvađaju, i ovaj jedan drugoga udari i ovaj umre, znači, treba da bude prebijen i da, znači, nije ga namerno ubio. Treba da bude prebijen i da se protera iz države. Dalje, ako neko svog roba kaiševima ili palicama bije, i od toga se dogodi da rob umre, znači kajševima ili palicama. Znači ima čoveka koji radi kod njega izdržava, ili tako, i ovaj pravi probleme, ovaj ga uzme palice ili kajše i isprebija roba. Ako ovaj umre, njegov gospodar se neće osuditi kao ubica. Ukoliko ga pak bez mere bude mučio ili otrovom ubio, ili spalio, kazniće se da je počinio razbojništvo. Znači, ovaj pravi probleme, taj koji je tu zaposlen, ovaj ga isljuska, može sa palicom, može sa... Nije išao da ga ubije, nego ga onoga pedagoška mera. Znači, nije išao sa namerom da ga ubije. Ako rob pogine, gazda nije odgovor za smrt. Ali ako je išao da ga, ako ga je mučio, življavo se ovo ono, i ovaj umre, onda je odgovoran za smrt. Će biti kažnjen smrtnom kaznom. Znači, ozbiljne stvari, ja sad ovde preskačem neke zakone, samo čitam ove neke koji su meni bili najzanimljiviji, za koje mislim da će vama biti zanimljiviji, dragi prijatelji. Evo jedan grupa zakona u poglavlju o ugovaranju veridbe. Znači, kako čovjek može da, znači, veri li se, pa se onda žene. Znači, veridba je priprema za ženitbu, za brak. Znači, veridba je ono, oni su se dogovorili, važi, okej, ona je njemu verena, on je njoj veren, znači, dali su reč, sad samo treba to da se ozvaniči, da bude svadba, e tako. Kaže ovako. Otac ćerke,
koja je pod njegovom vlašću, može raskinuti veritbu. A od samostalne ćerke ne može. Znači, ćerka može da bude zavisna od oca, može da je bude samostalna. Ima ona svoj biznis, ona ima svoje, ne zavisi od oca. Ona ćerka koja je zavisna od oca ne može da se veri, odnosno da dogovara brak bez dozvola oca. Znači, ako dogovori, otac to može da prekine, da raskine. Ali ako je devojka samostalna, ima svoj biznis, tako, ona može da se udaje bez dozvola oca. Kaže Sveti Sava. Kao kod, idemo dalje. Kao kod braka, tako i kod veritbe, ugovaraju oni koji se spajaju. Znači, ugovaraju muž i žena, mladić i devojka. Sutra budu muž i žena. Znači, oni ugovaraju, ne može neko drugi za njih da ugovara. Oni ako ne prihvate, ne može da ga prisiliš da se on... Znači, šta kaže Sveti Sava? Ne možeš nikog da prisiljavaš da se ženi ako on to neće, ili da sude ako ona to neće. Treba, naravno, da se složi devojka koja je pod vlašću oca ili staratelja, treba ipak sa ocem da se složi ukoliko se otac ne protivi. Znači, ona mora da se dogovori sa ocem ili sa starateljem, po čijom je vlašću. A može da se protivi samo tada, znači otac može da se protivi samo tada, kada je mladić sa kojim hoće da je vere po naravi nedostojan i životom sraman. Znači, ako je momak iz dobre familije, pristojan, vaspitan i tako dalje, i devojka hoće suda za njega, otac, iako ima starateljstvo nad ćerkom, on ne može da raskine njenu veritbu. Ona ima pravo i protiv volje oca. Znači, otac mora da ima adekvatan razlog zašto ne da ćerku. Znači, ako je ovaj neki razbojnik, uličar, bitanga, neradnik, otac to može da raskine. Znači, otac mora da ima valjan razlog ako ne dozvoljava ćerki da suda za nekog mladića. I to odlučuju sudije. Može ćerka da se buni. Problem, sad će sudije da dođu i da procene. Kad se ne slože sin ili ćerka koji su pod očevom vlašću, onda se veritba ne sklapa. Znači, ako otac ne da zeleno svjetlo, ne može da se pravi veritba ni sina ni ćerke. Osim ako je taj baš neki iz dobre familije, pa da sudi odluči. Idemo dalje, dragi prijatelji. Ja sad ovde preskačem i malo devet. Ja sam tu označio ove neke najzanimljivije zakone. Slušajte sad ovo. O pravilima ugovaranja braka. To je poglavlje. Kaže, brak se ne ostvaruje ako se ne saglase oni koji se spajaju i oni koji imaju vlast nad onima koji hoće da se žene ili udaju. Znači, moraju da se slože mladić i devojka koji se venčavaju, koji ulaze u brak, i moraju da se slože njihovi roditelji, odnosno staratelji. Kao što smo malo prečitali. Onoga, pazite ovoga, ima i ovakih likova, onoga koji bespravno zabranjuje svojoj deci, koja su pod njegovom vlašću, da se žene i udaju, ili ne daje miraz, on zabranjuje svom sinu da se ženi. Nema se ženi, nema se ženi. Brak je bez veze. I ne daje miraz. Znači, ćerka, kad se udaje, ona nema pravo na nasledstvo. U smislu da dobije komad zemlje i tako dalje. Znači, otac ima petro dece, četiri sina, jednu ćerku. Njegovo imanje se proceni, znači njegovo imanje, ne znam, 1000 zlatnika. Pošto ima petro dece, svako dete, pošto imanje 1000 zlatnika, svako dete ima vrednost, ima nasledstvo u vrednosti od 200 zlatnika. Ćerka ne može da otuđi imanje, njoj se daje u kešu 200 zlatnika, petina. To je njen miraz. Sa tim mirazom ona ide u kuću svog muža. Može da budu u novcu, može da budu u nekim vrednim stvarima. Ona dobija nasledstvo, ali ne u smislu da može da proda zemlju. Znači, dedovina se ne prodaje. Ne priča. To je po Bibliji. Znači, ali je otac obavezan da da miraz. Znači, njen deo imanja u novcu ili u vrednim stvarima.
Znači, otac koji ne dozvoljava sinu ili čerki da se oženi ili uda, i čerki ne daje miraz, kaže, vlastelin da ga primora da oženi sinove i kćeri i miraz da daje. A smatram da treba sprečavati to da se zabranjuje veridba. Ljude se žene. Najlepša stvar imati porodicu. Idemo dalje. Naravno, kad se udaš za, ili oženiš za pametnog, za pametnu osobu, bolje da se nikad ne ženiš, ne udaješ, nego se udaš za budala. Idemo dalje. Po ovome što smo sada zakonom uspostavili, sin koji moralno živi, da ne bude od svog oca prinuđen da se ženi, iako je pod njegovom vlašću. Znači, ne sme otac da, sa druge strane, da prisiljava sina da se ženi. A ko je to neće? Nema dobre devojke, neću se ženi. Nema dobro devojku, onda ću se ženi. Da me prisiljava, se ženim tu s nekim problematičnim. Dalje, niko da se ne venča u tajnosti, nego pred mnogim ljudima, jer onaj ko se drzne da to učini, neka se kazni mučenjem. Znači, batine dobije. To važi i za Jereja, sveštenika, pošto je u nepriliku sebe doveo venčavši se u tajnosti, podvrgnut da bude zasluženim kaznama po propisima crkvenih pravila. Znači, ne može tajno da živi sa nekom devojkom. Možeš da ozvaničiš da si u braku, prijatelj. Ne, vi se krijete po nekim sobama, po nekim stanovima, vi se zabavljate. Nema zabavljanja kod Svetog Save, prijatelj. Nema. Idemo dalje. O valjanosti braka. Onaj ko se sa očevom voljom dogovorio o braku, može ostati u braku i bez očeve volje, ako se kasnije ocu ne svidi snaja i ne smatra se da greši jer ima odgovarajući razlog. Znači, mladica ženio sa devojkom, otac dao zeleno svetlo, sve u redu, međutim, posle istog vremena, ocu se ne sviđa snaja. Ne valja ova žena s kojom si se ti oženio, sine moj. Sin možda kaže, to je tvoje mišljenje, ja sam zadovoljan, otac nema pravo da raskida takav brak. Znači, tata, ne možeš se mešaš u moj brak. Imao si priliku se mešaš prema što sam se oženio. Sad ne može. Idemo, dragi prijatelji, dalje. Znam da nestrpljivo očekujete da vam se sviđaju ovi zakoni Svetoga Save i meni se sviđaju. Negde su malo oštrije, nisu baš demokratski, ali... Idemo dalje. O razvodu braka i razlozima za to. Pazite kako može neko da se razvede. Što se razvedeš, tek tako. Sveti Sava sve je zapisao. Kaže ovako. Brak se razvodi zbog razloga nužnosti, a ne nerazumevanja. Kada neko ne razume ženu kako bi trebalo i kada nije sposoban da čini ono što je mužu dato po prirodi, ali tek ako prođu 3 godine u braku, a on se ne pokaže kao pravi muž. Znači, brak se razvodi zbog nužnosti. Znači, nužda je, mora da se razvedu. A ne zbog nerazumevanja. On ne razume svoju ženu, ovo, ono, ne. Brak se razvodi zbog nužde. Zbog nužde se razvodi. Znači, došlo je da je dogorelo do noktiju. Zašto? Zato što posle 3 godine, znači, prošle 3 godine, muž ne može da ispunjava svoju bračnu dužnost prema svojoj ženi. Posle 3 godine. Znači, žena ga 3 godine čeka da on ozdravi, da se on oporavi, da može da ispunjava svoju bračnu dužnost. Posle 3 godine brak se razvodi. Dopušta se tada ženi i njenim roditeljima da rastave zajednicu i dozvole razvod. Čak i ako to ne želi supružnik. Muž neće se razvede, prijatelju, imao si 3 godine, nisi se pokazao kao muškarac. Brak se razvodi. Tada miraz, ako je on sav dat, prelazi ženi, a muž ga vraća ako ga je uzeo. Znači, onaj
Ono što je muž, što je žena donela u kuću, znači miraz, to joj se vraća. Videli? Ti moraš da si muškarac. Ispunjavaš bračnu dužnost. Idemo dalje. Pazite za ovo. Ovo se neće sviđati ovi badas stručnjacima koji se bave politikom. Kaže, ako se neki dogovaraju protiv cara, neki hoće da ruše vlast. Moramo da rušimo vlast. A žena, saznavši za to, kaže svome mužu, znači neki se tamo dogovaraju, hoće da ruše vlast. Bore se protiv cara, protiv vladara. I žena, saznavši za to, kaže mužu, e, mužu, vidi, ima tamo neki Pera Mikalaza, prave plan, hoće da ubije cara, hoće da ruše vlast u državi i tako dalje. I žena čula i kaže svom mužu. Ako muž, čuvši za to od svoje žene, oćuti, dopušteno je ženi da na svaki način ovo dojavi caru, a pored toga njen muž od toga dana neće imati nikakvog izgovora za razvod braka. Znači, muž koji ćuti i neće da prijavi caru da se protiv njega sprema zavera, a žena mu je to rekla, ono ćuti, žena ima pravo da se razvede. I sad vi ovo ljudima kad pričate, ja pazite, ovo je napisao Sveti Sava, nisam pisao ja. Vi kad pogledajte samo srpsku istoriju, pogledajte, 1903. državni udar, srušen Aleksandar Obrenović, kralj Aleksandar Obrenović i njegova žena, ubijen, zvani majski prevrat. Dolaze Karađorđevići na vlast. Odmah nakon toga, prvi svjetski ratovi, prvi svjetski rat, milion i po Srba ubijeno. Milion i po Srba u Prvom svjetskom ratu. Kao Srbija sloba. Nastala neka Jugoslavija koja je bila pod kontrolom velikih sila. Kralj Aleksandar i se ništa nije pitao. Posle toga sprema se drugi svjetski rat. Knez Pavle hoće da kupi mir. A sad, ko je bio gore? Su bili gore, je li bio gore Hitler ili Čerčil? Ko je bio gore? Ko se kaže ko je gore? To su zlikovci jedan i drugi. Knez Pavle, koji je tada vodio državu, hoće da kupi mir, potpisuje trojni pakt da skupi. Prave državni udar. Hitler bombarduje Jugoslaviju, odnosno Srbiju. Još milion i po Srba gine u Drugom svjetskom ratu. 5. oktobra 2000. godine. Nahuškan isto s poljnim kriminalcima, novi državni udar u Srbiji. 5. oktober 2000. Katastrofa. Dolaze novi zlikovci do Smali. Neće ljudi da se bave sobom, neće sebe da dovode u red, nego da promene frizoru, da promene ženu, da promene auto. Znači, drugi su krivi što oni pati strade. Zato što tako ogromna većina razmišlja, zato država propada i narod. Ajde dalje. Ako se žena na bilo koji način dogovara protiv života svoga muža, ili znajući da to drugi čine, ne javi mužu, muž može da se razvede. Ako žena radi protiv života svoga muža, ili zna da se drugi dogovaraju, a ne prijavi mužu, muž može da je otera. Ako bez saglasnosti svoga muža, žena sa tuđim muževima pije, ili se kupa sa njima u javnom kupatilu, muž može da se razvede. Znači, žena kaže, e, muž ima neke prijatelje, ovaj, komši, ovo, ono, treba se vidjeti, tu bit će neko društvo, pa mislila sam da odem s njima, da se vidim, da posedimo malo, da popričamo. Ovaj možda kaže može, možda kaže ne može. Ako žena bez dozvole muža ode da pije, neće pije sok, pije alkohol, tako, sa drugim muževima, ili ode bez dozvole muža da se kupa u javnom kupatilu, znači ide na bazen. Gde si bila žena? Bila na bazenu. Na bazenu.
Znaš da se na bazenu kupaju muškarci i ovi one. Pa šta fali? Kog si pitala da ideš? Pa šta ima ja tebe da pitam? Molim? Razvod braka. Može da otera žena. Ne može da uzme ni miraz, ni ništa. Ti ja se, da sediš sa tuđim muškarcima, sa tuđim mužima da piješ alkohol i da ideš da se kupaš u javnom kupatilu. Sa drugim muškarcima. Bez dozvola. Moraš da pitaš. Mislim da je Sveti Sava malo pretero, ali čisto čitamo šta kaže Sveti Sava. Znači, to nisam ja rekao. Ja ne zagovaram ovo. Samo iznosim činjenice šta je govorio Sveti Sava. A vi sami, dragi gledalci, dragi prijatelji, procenite šta je za vas najbolje i za vašu ženu. I vi, drage supruge, procenite da li trebate vi da pitate, za sve da pitate može. Mislim, zato što... Ste vi malo umni da treba da ga pitate. Idemo dalje. Ako bez saglasnosti muža žena prespava noć van svoga doma, osim ako se zatekla kod svojih roditelja, muž može da se razvede. Žena bila negde na putu, može da spava kod roditelja. Ona spava u tuđoj kući, mora se vrati kući pre zalaska sunca. Ona spava tamo po tuđim kućama. Muž može se razvede. Dalje. Pazite sad ovo. Ovo je stvarno kršenje ljudskih prava. Ako žena ode na konjske trke, ili u pozorište, ili u lov, navlačeći time porugu, a muž ne zna za to, ili joj je to zabranio, muž može da se razvede. Pazite, žena ide na konjske trke, ili u pozorište, ili u lov. Ove tri stvari, vidjet ćemo da je to zabranjeno muškarcima, ne samo ženom. Znači, ide na konjske trke. Šta su konjske trke? To vam je ovo, nekad nije bio fudbal, košarka i ovo je ostala blelje. Glavna gladijatorska takmičenja je bile konjske trke. Oni se trkaju sa konjima. Ko će da pobedi? Šta tamo da ideš? Na taka mesta. Znači, nemaš ti šta da ideš tamo gde su ta takmičenja goveđa. Ili ide u pozorište. Šta su pozorište? Pozorišta su od uvek bila mesta gde su se tamo na bini glumci glupirali, zasmejavali publiku, pravili neke skečeve, nešto se ovaj vodisali, i publika, uzdovanje, razumeš. I pozorišta su od uvek bila mesto, imate vi pozorišne predstave gde se promovišu moralne vrednosti, ali to ćete teško da nađete takvu pozorišnu prednost. 99,99% pozorišnih predstava su promocija nemorala i uglavnom neko glupiranje, majmunisanje. A ono po čemu su pozorišta bila od uvek poznata, to je to glupiranje, izazivanje smeha kod publike, cerekanje. To su mesta gde čovjek ne treba da ide. I u lov. Pazite, lov. Kada bi se divlja životinja koja ugrožava stado, naravno da treba da se likvidira. A ljudi idu da uživaju da ubijaju životinje. To je lov. Znači ono uživa da ubija životinje. Znači to je zabranjeno. Po zakonu pravila Svetog Sava. I sada žena ide na konjske trke, na gladijatorske takmičenje. Imate danas. Gde si bila žena? Bila sam na utakmici, bila Euroliga košarka. Kog si pitala? Kog treba da pita? Išla na gladijatorska takmičenja, konjske trke. Išla u pozorište. Ja što je bila smešna predstava. Smešna predstava bila. Išla u lov, domaćica, išla u lov. Išla sam da ubijam divlju svinju. Kaže, ako muž za to ne zna ili joj nije dozvolio, a ona otišla, ima pravo se razvede. Zakon o pravu Svetog Sava. Zamislite kad bi se to uvelo u Srbiji. Ako se desi nekome da istera, a pazite sad ovo, ako se desi nekome da istera svoju ženu iz svoga doma za neku krivicu koja nije među prethodno pomenuti, istera ženu bez razloga, tako da ona, ne imajući roditelje kod kojih bi mogla prespavati, po nuždi prespava noć van doma, zapovedam da muž nema nikakvu vlast
da se zbog takve krivice razdvoje od žene, budući da je sam tome bio uzročnik. Znači, neki buzdovan, zbog, bez ikakvog razloga, istero ženu iz kuće. Mučenica morala negdje da prespa. Nema pravo zbog toga da se razvede nije. Doživotno izdržavanje, prijatelji. Kad se ženio, doživotno izdržavanje. Ako je žena okej, imaš neke primjedbe na nju. Dokaži da je ona nemoralna, da se bavi vrađubinama, da se kurva, da ovo da... Ženio si je, ima da izdržavaš do kraja života. Slušaj na priču. Sad pazite dalje. Uzroci zbog kojih žena od muža može da sa razlogom da se razvede i zbog kojih može i miraz da primi i predbračni dar da traži su sledeći. Znači, pod određenim uslovima žena može da se razvede i muž mora da joj vrati taj miraz što je ona donela svoje nasledstvo, svoj deo imanja u vrednim stvarima ili novcu i predbračni dar se nekada isto davao. Mora se da vrati. Pazite pod kojim uslovima žena može se razvede. Ako se muž dogovara nešto protiv cara, će ruši vlast, moramo da rušimo vlast, pa kad srušimo ovu vlast, onda sledeću vlast da rušimo. Ako se muž dogovara nešto protiv cara, ili sam muž, ili on zna da se neki dogovaraju, a to ne javi caru, ni on lično, niti preko drugog lica. Žena zna da se muž dogovara da ruši vlast, da likvidiraju cara, ili on zna da neki to rade, a neće da prijavi caru. Žena ima pravo da se razvede od njega. Dalje. Ako se na bilo koji način muž dogovara protiv života svoje žene, ili znajući da se drugi dogovaraju, ne javi ženi, niti je po zakonu zaštiti. Znači, ti hoćeš da likvidiraš svoju ženu, ili neki drugi planiraju to da urade, a ti nećeš da joj kažeš, žena može se razvede od tebe. Ugrožava život ženi. Ako se muž dogovara protiv polne čistote svoje žene, te nju počne drugima predavati na preljubu. Muž postiče svoju ženu da se kurva. Žena može se razvede od njega. Ako muž za svoju ženu napiše optužbu za preljubu i ne dokaže, dopušteno je ženi, ako hoće, i zbog takvog razloga da se razvede od muža i da uzme svoj miraz. Muž optuži lažno ženu za preljubu. Ona može se razvede. Takođe, zbog nedokazane optužbe za pomenutu preljubu, neka muž bude izložen i onim kaznama koje je trebalo da pretrpi žena da se takva optužba pokazala istinitom. Ti optužiš ženu za preljubu. Za preljubu je po Bibliji propisana smrtna kazna. A ti si je lažno optužio. Znači ti vatu ideš pod mač. To je biblijski zakon. Ovde za preljubu imaju batinanje, ovde sad samo malo to liberalizuje. Cecanje nosa, batinanje sa 6 izmena, sa 12 izmena. Idemo dalje. Ako muž u svome domu, u kome živi sa svojom ženom, bude zatečen sa drugom ženom ili bude optužen da u tom istom gradu živi u drugom domu sa drugom ženom i da često tamo boravi ili jednom ili dva puta bude opomenut ili od svojih ili od roditelja svoje žene ili od drugih nekih verodostojnih svedoka, pa se takvog sramnog dela ne ostavi, dopušteno je ženi i da zbog tog razloga traži razvod braka i da uzme dati miraz i predbračni dar. Znači, on dovodi švalerke kod sebe kući ili ide kod svojih emotivnih partnerki. To se zove emotivna partnerka. Znači, ima emotivni partner i emotivna partnerka. I on dovodi emotivnu partnerku kod sebe kući ili ide kod nje. Ili iznajmi neki stan, pa tamo dovodi emotivne partnerke, žena još je bio pomenut i ovo i ono, žena ima pravo da se razvede. Znam se da niste sablažnjeni, dragi prijatelji, evo da još nekoliko zakona koje je zapisao Sveti Sava, po kojima je bila uređena srpska država kad je bila najjača u istoriji, kada
je bila najjača na svetu. Za vreme cara Dušana, silnog, Srbija je bila najjača država na svetu. Znači na svetu. Niste znali. Zašto? Zato što su se pridržavali zakon o pravilu. Imate poglavlje o svedocima. Ima puno poglavlja o zakonu o pravilu. Svedoci da budu pouzdani mogu i od onih koji imaju neugledna zanimanja, ali ne ni od mnogo siromašnih, niti potpune neznalice. Znači, onaj koji je mnogo siromašan, on ne može da bude svedok. Jer on će za pare, razumeš. Niti onaj koji je neznalica, koji baš ne zna ništa o životu. Možda ima neko neugledno zanimanje. Primer, bude batinaš. Za pare bije. Mislim, ovaj razmijen. Nije baš ugledno zanimanje. Mislim, ja ste ovako... Stvari, ne znam, možda je bilo ugledno zanimanje. Dalje, siromašni ne svedoče. Siromašan je onaj koji nema 50 zlatnika imovine. Ko nema imovinu od 50 zlatnika, ne može svedoči. Da ćeš ti da svedoči? Nisi ostavio sebi da brineš, ti ćeš da svedoči. Nije relevantan svedok. Ne svedoči onaj koji je mlađi od 20 godina. Niti onaj koji je osuđen na javnom sudu, a nije se opravdao, ili bačen u javnu tamnicu, niti onaj koji bude otkriven da je uzeo novac, te da radi toga, želi da svedoči ili ne svedoči. Znači, ljudi koji su moralno kompromitovani ne mogu da svedoče. Osuđeni za preljubočinstvo ne može da svedoči. Pa to znači da mi je onda u Srbiji teško da bismo našli svedoke. Nema, teško ćete naći u Srbiji preljubo. Mislim, u ovim drugim zemljama je moralna čistota na višem nivou. U Srbiji ima jako puno preljubočinaca. Tako da oni ne bi mogli da budu svedoci na sudu. Rob ne može da svedoči. Znači, onaj koji nije svoj gazda ne može da svedoči. Imam pravo, ja sam zaposlen. Gde ti imaš pravo? U državi Svetog Sara nemaš pravo da svedočiš. Zabranjuje se da svedoči onaj koji je maloletan i rob i gluv i nemi i demonizovan i bludnik i sin koji je pod vlašću. Otac ne dozvoli da može sin da svedoči. Pazite, u istu ravan, maloletan, rob, gluv, nem, demonizovan, bludnik. To. Nisi u stanju da brineš o sebi, ti se tretiraš kao da si gluv, kao da si nem, nesposoban za život. Idemo dalje. O odbačenim od nasleđa, ovo je sledeće poglavlje, koji nemaju pravo na nasledstvo. Ako neko na svoje roditelje digne ruku ili nanese tešku i sramnu uvredu ili ih okleveta za krivično delo koje nije protiv cara ili protiv grada ili živi sa vračarama kao vračar ili se usudi da se vračarstvom ili na drugi način dogovara protiv života svojih roditelja, zapovedamo da takav bude odbačen od nasleđa. On nema pravo nasledstva. Pravo, ba to da ništa ti da nasleđaš. Dalje, ako neko uđe u polni odnos sa svojom maćehom ili sa ljubavnicom svog oca, odbačen je od nasleđa. Možda imaš odnos sa maćehom, a to što tvoj otac se tamo sa nekom ima emotivnu partnerku, ti nemaš pravo da uđeš u polni odnos sa emotivnom partnerkom od svoga oca. Zabranjeno. Zabranio Sveti Sava. Po demokratiji to dozvolja. Krati je pravi oblik državnog uređenja. Za sumorat. Dalje. Ako neko bude klevetnik protiv svojih roditelja i svojim objavljivanjem učini da oni podnesu tešku štetu, odbačen je od nasledstva. Dalje. Ako su roditelji ležali dugo vremena bolesni ili su doživjeli starost i nemoć, a deca nisu marila za njihove brige i kada su pozivani od svojih roditelja, nisu prihvatili da se brinu o njima, odbačeni su od nasleđa. Znači, prijatelju, nisi brinu o svojim roditeljima. Ne možeš da naslediš posle njihove smrti ništa.
ako se protiv volje roditelja sin učlani u glumce, ako se protiv volje roditelja sin učlani u glumce i ostane da se bavi time, odbačen je od nasleđa. Ideš da budeš komedijaš, da se glupiraš, razumeš, da zasmejavaš ljude u pozorištu. Biva odbačeno nasleđe. Izuzev ako se ne desi da se i roditelji njihovi bave tim istim poslom. Znači, ako su roditelji glumci, onda sin može i onda bude glumac, neće mu biti oduzeto nasledstvo. U Državi Svetog Save je bilo dozvoljeno i glupiranje. Znači, mogu si da budeš komedijaš, da se glupiraš u pozorište i da se narod smeje u publici. Znači, to je bilo dozvoljeno. Ali nije bilo poželjno. Ako se desi nekome od roditelja koji želeći da svoju kćer ili unuku daju nekom mladiću kao mužu i uz nju, prema snazi svoje imovine, da daju i miraz, a ona neće da se dogovara o tome, neće suda, već izabere da živi sraman život bez nasljeđa. Znači, devojka neće suda. Kaže, tata, neću suda. Ok, neće suda, što ne moraš. A ona ovamo se bavi bludničenjem i ovo i ono. Nema pravo na nasljedstvo. Kaže Sveti Sava. Idemo dalje, dragi prijatelji. Znam da vam se sviđa zakonopravilo Svetoga Save. I hoću da stanem, pošto ide jedno vrlo zanimljivo predavanje, odnosno zanimljivo poglavlje, a to je zakoni za sveštena lica. Znači, zakoni za sveštena lica, jako, jako zanimljivo. To ćemo da analiziramo u sledećoj emisiji. Znači, imamo zakon sveštena lica i posljednje poglavlje je izbor iz zakona koji je Bog dao Izraelicima preko Mojsija. To imate u Bibliji, a u sledećoj emisiji ćemo govoriti o zakonima za sveštena lica. Ako ne možete sačekati, ako ste nestrpljivi, sačekajte sledeću emisiju, kada budemo o tome komentarisao, imate u opisu ovog videa besplatno, znači besplatno, ovu knjigu, možda pročitate, možete da je kupite ako hoćete, znači imate besplatno. Dragi prijatelji, da se malo upoznate sa zakonom pravilom Svetog Save, da vidite kakav je bio Sveti Sava, što ja vam pričao. Eto, to je bilo sve od mene za ovaj put, tako da Bog, vidimo se sledećoj emisiji.